Danas smo ovde u saradnji sa Privrednom komorom Pirota da predstavimo najnoviju metodologiju rada sa ljudskim resursima, da pokušamo da unesemo malo pozitivnosti, da pokušamo da poslodavcima, vlasnicima kompanija, direktorima donesemo neke nove metodologije kako u radu sa ljudima izvući maksimum iz svog tima, kako uvesti neke novine i donosimo neke najnovije tehnologije u, da kažemo, čitanju, razumevanju ljudi, a to su neki engleski psihološki testovi. U sadašnjem razvoju kompanija na teritoriji bivše Jugoslavije i Srbije ovde ispostavilo se da mi kao poslodavci uspevamo da izvučemo neki 30 do 40% svojih zaposlenih. U idealnim situacijama i do 50%. Ostalih 50% su zaposleni u stanju da daju ako su motivisani, zainteresovani, poštovani. Sad, to je praktično kao u video igri sam razak sa jednog nivoa na drugi. U određenom stepenu razvoja možemo da funkcionišemo kritikom, a posle toga je neophodno uvesti neke nove metodologije, komunikacije, pozitivnu afirmaciju, pohvalom, voditi ljude pohvalom, kako bi ljudi davali maksimum od sebe. Naravno, ono što je veoma bitno za nas, u ovim ograničenim nekim ekonomskim uslovima mi ne možemo da podignemo plate koliko bi to želili, a čak i kad bismo podigli, ljudi se brzo prilagođavaju, tako da i plata nova koja bi bila duplo veća i tri puta veća za mjesec, dva bi bila nedovoljna, ali nešto na čemu sigurno možemo da radimo je motivacija ljudi, pozitivna klima u kompaniji, bolji međuljudski odnosi i sami tim bit će bolji rezultati u kompaniji. Odazivaju se i ljudi iz javnog i privatnog sektora, e sad je pitanje reakcije da su možda ljudi iz javnog sektora možda ne misle da mogu mnogo da utiču na poboljšanje nekih situacija, su im na neki način vezane ruke nekim zakonima, odlukama i to. Sa druge strane, vlasnici privatnih kompanija najbrže reaguju zato što oni u tom trenutku prepoznaju šta je to, kakav benefit mogu da imaju. Međutim, mi imamo rešenje za javna preduzeća, imamo neka iskustva gdje već radimo sa nekim javnim preduzećima, tako da svako ako želi može da napravi neki iskorak, poboljšanje, malo ili veliko, ali bitno je da želi. Ako je već na tom putu, mi smo tu da pomognemo da vam neki svoj doprinos.